fuck all the problems. I would better like to do shots at a party. Evo ga, sine, spremam se da krenem na posao i neko zvoni na vrata. Ko je zvonio? Zvonio je poštar. Kurac mu je oštar. Bežite žene, bit ćete jebene. Ok, ljudi, juče sam napravio po 5. put u mom životu, ne, po 6. put u mom životu, testo za picu. Prvih 5 puta, to jest prva 4 puta sam testo bacio. 5. put sam ispekao, a i to je bilo nešto, neka mešavina nekih testa, nije ni bitno. Juče sam dobro počeo. Lepo se nadiglo, preklopio sam ga. Ajde da vidimo šta mi to imamo posle 24 sata čekanja. Evo ga. Ovaj deo ćemo da bacimo jer je to izletelo napolje i nije to to. Super. Daj da zagrijemo rernu. E sad, treba testo dobro, to jest ne dobro, nego lepo razvući. Pokušajte da dirate testo što manje. Ja nisam profesionalac, ja samo kažem ono što sam ja sam naučio. Imamo neke grudvice tu, izbaciti vazduh, ok, obavezno. Malo smo ga aktivirali. Sad ćemo da ostavimo ovo testo 2-3 minute tamo da pripremimo namirnice za picu. Imamo mozzarelu, šunka i paradajz, komadići iseckani, oljušteni. Od ovoga ćemo napraviti paradajz sos za picu. Ajde stavit ćemo 2, zavisi koju ste količinu stavili, ja sam stavio malo više za jednu picu, ali nema veze. Origano. Sad ćemo to sve izmešati, naravno. Ono što možemo znječiti što se tiče paradajza, to ćemo uraditi. Super, bitno da nije kiselo, da je ukusno, a sada procediti i osušiti mozzarelu. Normalno, mozzarela se izvadi, prospe se voda, umota se u papir i ostavi se da prenoći, jer mozzarela kada se stavlja na picu mora da bude suva. Gledajte, tu bude na neke manje kockice, kako bi bila svuda po pici razbacana, to je jako bitno. Ja volim kada je cijela šunka, naravno odlepiti šunkicu, jako bitno, zato je važno da sečete nokte. Nije strašno ako nađete dlaku u jelu, mislim, neko je gadljiv, ja, na primer, ali tu nema bakterija, ovo su mrtve ćelije. Ali ako konobar ili kuvar ima prljave nokte, tu leži problem i bolest. To je bio znak da se šporet zagrejao. I sve radite rukama, sve sa rukama. Ništa sa oklagijicom, mada možete, video sam, ima ljudi koji rade, vazduh napolje, kao što smo rekli, i sad širiti, samo širiti. Po pravilu testo ne bi trebalo da se cepa, ne bi trebalo da se kida, ali tako bi trebalo da bude. Kao što sam rekao, sve sam bolji i bolji, sad kako će ovo da ispadne, ne znam, ja se stvarno nadam da će biti nešto se jede, ako ne,
ostajemo gladni. Ja ne znam da bacam testo kao što to znaju ovi pizza majstori, ali možda jednog dana i zezanja naučim. Ima neko ko ostavi da bude ovako pufnasto i okruglo, ali ja bih da to bude još tanje. Znači širimo koliko god možemo da raširimo na svim mogućim mestima, barem po sredini, ali ostavite tu neku ivicu da imate hrskavu koricu. Tako bi trebalo da bude, jel? Tako je pizza, o tome se i radi. Neki kažu da bi trebalo da bude kora pice ono kao skoro poprovina, mislim da je to malo preterano, ali mislim da je ovo okej, evo ga, ovo je već samo od sebe, znači ja već ništa ne širim, težina čini svoje i ovo mi izgleda, liči mi na nešto. Ulje sam koristio u testu, kažu da se treba koristiti maslinovo ulje, ja sam koristio obično. Zašto maslinovo ulje? Da bi imalo lepu zlatnu boju. Ne mora da znači. Ja koristim buter ili ti puter u tečnom stanju. Ne gori, mnogo je ukusan i zdravije od ulja. Prošli put nisam imao nikakvih problema, pizza je izgledala sasvim okej. Evo je slika. Sećam se, moj otac je išao na posao da radi, mrtav gladan, firma naruči pice svakom radniku, on ne jede nego donese kući da bi mi klinci jeli picu. Neću to mom ocu nikad zaboraviti, koliko god mi imali nesuglasice, ja stvarno ne mogu s mojim ocem da se složim ni u šta. Jebi ga, takav je čovek kakav je, ali neke stvari mu nikada neću zaboraviti što se tiče dobrih stvari, a što se tiče loših, ni to mu neću zaboraviti. Hajde da vidimo šta mi to imamo, da će ovo biti nešto ili ipak neće. Nadam se da će da liči na nešto. Sad, ono što se prvo učini, korica se malo, da kažemo, zamasti, jel? Zato, tu se stavlja maslinovo ulje, međutim ja ću normalni tečni puter da stavim, ili kako već, puter za pečenje, prženje, šta već. Ima isti efekat i bit će hrskavo, znači isti efekat, kao što sam rekao, bit će hrskavo. Znači, prvo stavljamo koru za picu i sos od paradajza, čisto samo da se to uhvati. Sad kad smo stavili to, daj malo da počistimo okolo da to bude čisto. Sad na picu stavljamo svega po malo. Malo šunkice raspodelimo, kora je za malo pa hrskava. Razbacajte svuda po malo, se to lepo rastopi. Normalno ja stavim 2 do 3 vrste sira, ali ovaj put ovo je jednostavno eksperimentalno, tako da nadam se da sam dobio pravo testo i još nije gotovo, iako se zapeklo malo od gore. Origano, obožavam miris svežeg origana. Šteta što nema masline, dobra kombinacija. Ubacili smo zadnji put, drugi put u rernu i čekamo da se pizza ispeče do kraja. Nadam se da će korica biti hrskava, a to ćemo posle da proverimo sve. Ne znam da li se sećate tada poznate pizzerije Golub, ali oni su imali jedan jako dobar recept za picu i tada su prodavali pice kao ludi, barem u Novom Sadu, mome rodnom gradu, jel? I specijalitet kuće bi bio pizza sa jajetom u sredini. Da, lupili bi živo jaje, stavili posled pice i tako bi se zapekla. To ću da uradim i ja. Zašto da ne? Ova pizza je za sutra, tako da mislim da će sutra testo biti još bolje. Evo ga ljudi, gotova pizza, sramota me da vam pokažem. Nisam zadovoljan, ama ić, ili što se kaže, nisam uopšte. Hrskava je, sve to stoji, znači nije to, dobro jaje se nije ispeklo do kraja, svakako i ne bi trebalo da bude tvrdo, jel? Svakako i ne bi trebalo jaje da bude do kraja ispečeno. Ali ne radi se o tome, radi se o pici.
jaje je manje bitno. Ono se čuje da je hrskavo, u sredini mekano. Sad ćemo da zasečemo, ali ja nisam zadovoljan. Sramota me da vam pokažem, to sam vam rekao već. Čuje se kako je hrskavo, barem kod mene, ne znam da se čuje kod vas. Ali za početak kupit ću ovaj kamen za picu. Da, onaj kamen koji se stavi u rernu, koji se dobro zagreje i na njega ide pizza i onda se ona peče i od dole i od gore. Kako i treba, jel? Evo da vidite. Znači, korica je ono, srednje žalosna. Nije to to, nije to to. Znači, evo, probamo. Wow. Ukusi su dobri. Slatkasto slano. Jaje nisam ekstra posolio. Hrskavo. Možda sam čak trebao da je držim još neke 2 minute u rerni, ali zbog ove kore koja je potamnela nisam želeo. Evo vidite kako izgleda ispod. Normalna domaća pizza. Hvala vam što ste gledali, što ste bili sa mnom i što ste videli ovaj horor. Ja se stvarno izvinjam, ali horor ima ukusa. Prva pizza je propala. Mislim, ne baš, pojeo sam je, šmekala je, imala je dobar ukus, ali optički nije bilo to. Ovo je druga pizza. Znači, prvo testo je odstojalo 24 sata, ovo drugo 48 sati. Posle 48 sati mnogo lepo mekano, znači ne kida se, super. Nije mi još stigao kamen za peć, to je kamen za picu, ali nema veze. Ovaj put ide u tepsiju, ne na rešetke, jer rešetke to je bila jako loša ideja. Ne znam zašto sam slušao svog kolegu, verovatno zato što je Italijan, ali ja uvek kažem da Italijani ne znaju sve. Prvobitno zato što njihova hrana dolazi iz Azije. Marco Polo, halo. U svakom slučaju, snimit ću vam kad bude gotova ova pizza, mislim da će da bude bomba. Evo ga, kao i prošli put, znači, stavili smo prvo sos od paradajza od gore, dodao sam u sos malo kečapa, čisto da bude onako malko gušće. Za sada izgleda sve okej i vratit ćemo se za nekih, ajde neka bude 5 minuta, pa ćemo da pogledamo na što ovo liči, onda treba ponovo da vadimo napolje i onda se ubacuju ostale stvari i vraća se u rernu za pečenje na 200. To je to, naravno, prethodno sam zagreo rernu i ovo, kako se zove, ovu tepsiju, šta je to već, nije ni bitno, taj pleh. Tako da, vidimo se za 5 minuta. Oh yeah! Optički izgleda lepo, još nije gotovo, naravno, vidi, to je mekano, to je bilo samo 5 minuta u rerni i sad se vraća na 10 minuta, ista temperatura, ali ćemo verovatno da okrenemo ventilator na kratko, čisto da se lepo korica uhvati. I ne, ispustit ćemo za stepen dole. Mislim da bi to bilo okej. Evo ga ljudi, to je to! Uspelo, konačno, izgleda stvarno super. Znači, kora je ono tvrda, superiš, mislim tvrda, ono, hrskava, to hoću da kažem. Sir se lepo istopio, šunkice su se uhvatile lepo u toj vrućini, toj toplinima. Ovo je Znači, sad ćemo da sečemo i da vidimo gde smo. Znači, evo ga, o tome pričam, pizza je bombastična. Kao što sam i rekao, sada ćemo da sečemo, pa da vidimo gde se nalazimo, da li sam odradio sve kako treba, jer ona prva, ne. Ova je ispala mnogo bolje, mada bi ja voleo da su kore ispale još hrskavije, znači da sam trebao da je pustim sa sosom malo duže, možda još 2-3 minute u rerni, pa tek onda da sam je filovao, kako se kaže, ali nema veze. Let's go! Jao, to je to, sine! Koliko sam ja happy što je meni ovo uspelo, ej! Wow, vidi ovo, to je to!
vidi druže, još malko, ali evo kako izgleda od ispod. Nije to što želim, nije lepo zapečeno od ispod, kao što je u pizzeriji, jel? Ali stiže mi kamen, opa, vidi ovo, opca, idemo! Znači, cure mi vode iz usta. Stiže mi kamen sutra, naručio sam ga i još dobijam onako u pizzeriji, onu, kako se kaže, ona kašika, lopata, ono šta je već. I to je to, znači, trenutak istine, jel? Jao, brate. Kamen fali definitivno. Zato što će on to lepo od ispod da zapeče. Znaš kako, kad se kamen ugreje, vidi. Wow, i miris i ukus. Testo je ispalo stvarno dobro. Ja inače ne volim ove što jedu ispred kamere, ali ja ovo čisto da probam, da vam dočaram. Znači, hrska, moglo je to još. Moglo je još, nije perfektno, ali sam na jako dobrom putu da napravim jako dobru pizzu. Nije loše. Nije loše. Ovo je dobro. Možda malo više stvari ubaciti sledeći put. Malo šampinjona. Eventualno, da, to bi bilo okej. I još jedna vrsta sira. To bi me obradovalo mnogo. Hvala vam što ste bili u ovoj epizodi sa mnom. Vidjeli ste kako je to kada posle svakog pada skupite hrabrost da ponovo pokušate i napravite nešto. Nemojte da odustajete nikada. Ako ste prvi put izašli kao gubitnik, ne mora da znači da ćete i drugi put. Ali ako ste izašli prvi, drugi, treći, četvrti, peti put kao gubitnik, ne mora da znači da ćete izaći kao gubitnik i šesti ili čak sedmi put. Bitno je da nikada ne odustajete. Hvala vam što ste bili uz mene i što smo zajedno pravili pizzu. Peace. Evo ga, sine, spremam se da krenem na posao i neko zvoni na vrata. Ko je zvonio? Zvonio je poštar. Kurac mu je oštar. Bežite žene, bit ćete jebene. O čemu se radi? Radi se o onom kamenu koji sam rekao, pizza kamen. Ajde da vidimo na što to liči. Hoćemo da otpakujemo. Otpakujemo definitivno. Inače, ovo nije trebalo da bude u videu, ali super, mislim da je ono sasvim okej. Daj da iskoristimo taj trenutak. Izgleda prebrutalno, druže. Izgleda jako lepo, stvarno interesantno. Lepo upakovano. Ajde da vidimo šta je unutra. Evo šta dobijete na prvu. Brutalna stvar. S ovim možeš i snijeg da čistiš, jel? Ovo je, wow. Bilo bi dobro da su ovde neki recepti, ali verujem da nisu. I tako dalje, može i na grill, to jest na roštilj. Wow, super stvar. Ovo mi se dopada. Kako bi bilo dobro da su stavili neke recepte, to bi bilo tako cool. Ali nema veze. Mislim, ono kao naš poklon, kao nešto da su napisali. Ja bi bio jako oduševljen, stvarno. Da vidimo na šta to liči. What the hell? What the hell? Ovo je dobro. Znači... Aha, da, čekaj da ga izvadimo. Naravno, kamen, jel? Pizza kamen. Ovo je brutalna stvar. Mislim, kamen ko kamen, ali... Pećka, jel? Ali opet osjeti se neka dobra prerada ovog kamena. Sviđa mi se ovo što je urezano. Pizza divertimento. Mnogo cool. Jako lepo upakovano, ostavit ćemo to ovako. Znači, ovo za pizzu je prebrutalna stvar. Ovo je wow. Ja sam stvarno, vidi. Dobro, to treba zauljiti malo. Šta? Ovo je brutalna stvar. Znači, s ovim ću se definitivno igrati, ali definitivno. I znam tačno gde ću da okačim ovo.
Pošto može da se zakači. Je li ovo koža? O moj Bože, ovaj deo je kožni. Ako su negde uštedili su, ali to se ne vidi. Tako da, ostavit ćemo to ovde. I da, vidimo se nekad jednom kad budemo pravili picu. Onda ćemo da testiramo i ovaj kamen. Hvala vam što ste bili u ovoj epizodi sa mnom. Bacite like, subscribe, znači, raširite moje videe, daj zovite mi ljude, jako mi je bitno da me ljudi isprate, jer sam lik koji, bar ja tako mislim, zaslužujem da uspem, kao što su i mnogi koji nisu zaslužili. Hvala vam puno.